Hotel Crni vrh, od kada je počeo sa radom 2019. godine, pokrenuo je čitavu ekspanziju Divčibara. Od jednog turističkog mesta koje je maltene potpuno ugašeno, desio se veliki bum. Pa tako sada ovaj deo Maljena posećuje veliki broj turista, stranaca, ali i sportista kao i reprezentacija i klubova koji biraju upravo Divčibare. Nagrada za sve ono što su postigli je ogroman broj turista koji na godišnjem nivou odseda u ovom hotelu. Hotelski kompleks Crni vrh je ove godine krenuo još jednu uspešnu sezonu. Ako govorimo o proteklom periodu, izuzetno smo zadovoljni, moram da naglasim. Prosečna popunjenost kapaciteta iznosila je okvirno oko 85% od početka zimske sezone. Naravno, tu izuzimam period novogodišnjih praznika gde je hotel bio u potpunosti rasprodat. Ono što je takođe važno da pomenem, upravo kada ste rekli da nije samo reč o nama, nego o celokupnoj destinaciji, nas posebno raduje to što nismo, ne radi se samo o nama, nego upravo o cijeloj destinaciji. Dakle, otvaranjem hotelskog kompleksa Crni vrh potpuno se mijenja priča na Divčibarama i otprilike smo bili pokretači i da kažemo negde uveli smo neke nove standarde usluge i to nas posebno raduje. Dakle, tome svedoči i sve više potražnja za Divčibarama kao turističkom destinacijom od samog otvaranja hotela pa do danas. Prošli su nam praznici, prošla je Nova godina, Božić, Srpska Nova godina. Kakve su neke reakcije bile samih turista i šta ste im to sve pripremili? Izuzetno pozitivno, moram da kažem, što nas posebno raduje. Kada je reč o ovoj zimskoj sezoni, mi negde uvek naglašavamo kao deo anažmana pešačke ture koje su deo samog anažmana. Tako da imamo sjajne rekreatore koji svakog dana idu sa gostima u šetnju, tako da, ali to nije klasična šetnja. Kažem, tu uvek naglašavamo, obično gosti pitaju, kažu, okej, mi ćemo prošetiti. Ja kažem, okej, može, naravno, ali uvek preporuka da odete sa njima zato što oni jako dobro poznaju Divčibare. Tu čujete uvek nešto novo, uvek je to neki posebno drugačije doživlje kada se okupi bukvalno ceo hotel i odete u šetnju da prošetate, da kažem, doživite negde Divčibare na neki možda malo drugačiji, neki malo lepši način, u svakom slučaju. Jedan od razloga zašto turisti biraju hotel Crni vrh je svakako domaća, porodična atmosfera. Pa tako svako ko se zatakne u ovom hotelu ima utisak da je kod kuće. Pre svega mislim da to potiče od same atmosfere u hotelu. Negde mislim da prvi utisak kada uđete u objekat, odmah negde osetite kakav je to vibe, kakva je to atmosfera. Mi negde negujemo tu, da kažemo, poslovnu kulturu, neke domaće atmosfere ovde. I to je uvek bilo tako i uvek će biti tako. Mi smo jednostavno tog tipa hotela i ne planiramo to da menjamo. Kada govorimo o tom nekom pristupu gostima, uvek je to, da kažemo, sa neke pozitivne strane, uvek postoji volja da se reši, ako postoji određeni problem, kažem, uvek verujemo to da je pristup zapravo ključ svega. Ono što je nama izuzetno značajno u smislu toga da govorimo da nije samo u pitanju ni turizam vezan za individualne aranžmane, ono što nama mnogo olakšava, to su ti brojni sadržaji koji postoje u samom kompleksu, znači pored kongresne sale, pored naravno, neizostavno da spomenemo sportski sadržaj po kojima smo poznati, mi negde imamo tu, da kažemo, sreću da možemo da objedinimo sve te segmente. Znači, kako individualne aranžmane, tako i kongresne, tako i sportski turizam, i to je negde možda suština svega. Dakle, balansirati uspešno između tih segmenta koji su svaki na svoj način dosta zahtevni, da pronađete tim koji će biti orijentisan da kažemo zajedničkom nekom sinergijom na jednom istom putu, i mislim da je to možda ključ svega. S obzirom da se borite na tri fronta, kongresi, sportske pripreme i turisti i porodice koje dolaze, da li je teško izbalansirati sve to? Ne mogu da kažem da je uvek najlakši posao na svijetu, ali iskreno mislim da je u tome čar. Tu je izazov, ali kada imate ovako jedan sjajan tim koji je već uigran i koji je 100% fokusiran na posao, mislim da uspeh ne manjka. To je svakako najbitnije. Kad prođe ta udarna sezona, šta je za vas kao kolektiv najveća nagrada? Najveća nagrada je uvek povratna informacija gostiju. Sad kažem, nije toliko važno da li je to individualni ili grupni segment. Uvek je negde, da kažemo, neka naša i poslovna praksa da porazgovaramo sa gostima. Ako su u pitanju eventi ili događaji i kongresi, obavezno porazgovaramo sa organizatorima. Ako su u pitanju individualni aranžmani, uvek ispratimo svaki komentar. Ako postoji sugestija i kritika i naravno lepi komentari, uvek smo otvoreni za sve dodatne informacije koje bi nama pomogle da budemo bolji. Tako da mislim da je to jako važan deo, jer taj deo ne smete da preskačete. Dakle, uvek je važno pokazati
bolje, jer mislim da gosti drugačije reaguju ako se desi određena situacija, ako se desi nešto što oni smatraju propustom ili slično, da prosto pokažete neku volju da se to ispravi i da i razumevanje pre svega. Tako da negde mislim da je to do sadašnja praksa pokazala i to je ono u što smo sigurni. Hotel Crveni vrh, kao što smo rekli, je započeo razvoj Divčibara, nastavile su da se razvijaju. Kako upravo Hotel Crveni vrh vidi Divčibare kroz nekih 5 godina? Kako biste voleli da izgledaju? Svakako postoji još prostora za poboljšanje, mi ćemo svakako raditi na tome. Ono što je neki plan za dalje, kažem, to je upravo taj balans između ta tri segmenta, znači individualni, grupni aranžmani, kongresi i slično, tako da mi nastavljamo u tom maniru. A opet kažem, imam tu sreću da možemo da pokrijemo sve te segmente, tako da postoje ti određeni delovi sezone koji su malo više fokusirani na jedan ili na drugi deo, tako da ne odustajemo ni od jednog. Što se nas tiče, mi ćemo nastaviti da balansiramo između ta tri segmenta i mislimo da vreme Divčibara u tom smislu možda negde tek dolazi. Zašto? Kažem, tu je i blizina velikih tržišta, tu je naša lokacija ovde, naravno da ne spominjem tim i sve sadržaje, to je već svima poznato, tako da negde verujemo da, ok, postoje određene stvari na kojima bi još trebalo raditi, što se tiče infrastrukture generalno, ali opet ako pogledamo kakva je situacija bila prije nego što je Hotel Crveni vrh krenuo sa radom, mislim da je dosta toga urađeno, opet kažem, postoje neke stvari za koje jednostavno potrebno malo više vremena, tako da i nama samima jasno i verujem i gostima i svima je jasno da na nekim stvarima još treba poraditi, ne mislim na sam kompleks, nego na samu destinaciju, ali prosto negde vam vreme ne dozvoljava da baš sve uradite odmah. Za neke stvari je potrebno ići korak po korak, ovako stihijski, tako da verujem da će to doći, a sa druge strane Divčibare, ako pogledamo, evo pa mislim sigurno ste sami u toku, što se tiče poslednjih vesti vezano za turizam, Divčibare su bile bukvalno u top 3 destinacije u Srbiji. Tako da to mnogo govori da iko mogao to da zamisli pre možda 15 godina, mi smo neku prvu informaciju od gosti imali kada smo krenuli sa radom, dobro se sećam, svaka druga rečenica je bila, jao, pa ima hotel na Divčibarama, nešto novijeg tipa, kaže, ja sam poslednji put boravio za vreme rekreativne nastave kad sam bio u školi. I tu rečenicu sam zapamtila, tako da je to bilo bukvalno svako drugi, kao, jao, kao, mi smo čuli da je tamo lepo, ali nekako, ali ne, i uvijek je to bilo, ali nekako, sve smo zaobilazili. Tako da, verujem da vreme Divčibara tek dolazi i da će hotel Crni vrh imati zaista veliku ulogu u tome. Trudimo se barem. U decembru Hotel Crni vrh je napunio 4 godine. Za to vreme bilo je puno izazova, nepredviđenih situacija, ali i mnogo uspeha, osmeha i sreće. I baš kao što je rečeno, vreme Divčibara i Hotela Crni vrh tek dolazi.